zahvalnost predsednici Mađarske Kataline Novak na poseti Beogradu i Srbiji i moram da kažem da naši odnosi u savremenoj političkoj istoriji jesu na najvišem mogućem nivou i uz Katalin Novak koja je uvek tome doprinosila sa različitih pozicija u Mađarskoj državi. Želim da istaknem posebnu zahvalnost premijeru Mađarske Viktoru Orbanu, ali i Ištvanu Pastoru, našem lideru, čoveku koji je predstavljao pravi most između Srba i Mađara i Srbije i Mađarske. Naša saradnja je toliko napredovala i politička i ekonomska da postaje gotovo neuporediva čak i u trgovinsko-ekonomskom smislu sa svim ostalim zemljama. Naime, želim da vam saopštim najnovije podatke. Dakle, u periodu januar-jul, dakle prvih 7 meseci, naša trgovinska razmena je dostigla 2,2 milijarde evra i za čak 935,1 milijon evra je veća u odnosu na isti period 2021. godine. Dakle, od svih zemalja najveću stopu rasta trgovine u ovoj godini za sada beležimo upravo sa Mađarskom. Mađarska je danas naš četvrti trgovinski partner i veoma brzo će postati treći trgovinski partner iza Nemačke i Narodne republike Kine. Italija je trenutno treća, Mađarska četvrta. Dakle, ja samo želim da vam kažem koliki smo napredak mi napravili u našim ekonomskim, trgovinskim, bilateralnim odnosima. Kada sam postao predsednik vlade, Mađarska je bila delila 10. i 11. mesto, zatim 8. i 9. zatim 7. mesto, zatim 5. mesto. Danas je Mađarska četvrta sa potpuno jasnim naznakama da će za Srbiju biti treći trgovinski partner ukoliko se ovakvi trendovi nastave već u naredne 2 godine. Dakle, to govori o jednom snažnom zamahu, rekao bih, svih odnosa između Srbije i Mađarske i u investicionom smislu i u trgovinskom smislu. Imamo mnogo razumevanja jedni prema drugima u političkom smislu i želim da kažem da navešću vam samo jedan primer. U 2010. smo imali na različite načine 237 prijavljenih incidenata, bilo ih je negde preko 700, ali 237 u policiji prijavljenih međunacionalnih incidenata na severu Srbije u Vojvodini. Ove godine je to manje za oko 35 puta. Ne za 35 primera, za oko 35 puta manje. Gotovo da ne postoji. To govori o iskrenom prijateljstvu koje se rodilo između Srba i Mađara. I tu sam opet zahvalan i premijeru Orbanu, naravno predsednici Katalin Novak koja je jedna izuzetno vredna, posvećena i ambiciozna dama koja je mnogo toga uradila po pitanju demografije u Mađarskoj. Ja sam, kao što znate, nisam se stideo da to kažem javno, najmanje 2 puta išao, a više puta razmatrao mere koje je predsednica Katalin Novak donosila po pitanju porodice, napretka, prava porodice, ali i pojačanja i povećanja prirodnog priraštaja i nataliteta u Mađarskoj. Oni su imali tu dosta uspeha. Ja sam pokazao danas predsednici Mađarske koliko novca mi više ulažemo nego što smo ulagali pre 10 i 20 godina, ali da to prosto radi i da donosi nekakav rezultat u ruralnim i udaljenim sredinama, urbanim sredinama, nam to gotovo nikakav rezultat ne donosi. Onda ona posavetovala nas sa još nekim stvarima koje bi trebalo da uradimo i mi ćemo nastaviti da slušamo i učimo da bismo mogli da popravimo tu situaciju, jer sve što radimo, sve puteve koje gradimo, sve bolnice koje gradimo, sve pruge koje gradimo, sve što ostavljamo iza sebe ne vredi ako ne budemo imali kome da ostavimo. Ako ne budemo imali dece, ja sam to rekao bezbroj puta i neretko napadam zbog toga. Nažalost ili sreću, to je istina, tako da to su stvari koje ćemo morati da radimo. Mi smo razgovarali o svim pitanjima, dakle od energetskih pitanja. Beskrajno smo zahvalni Mađarskoj što nam je omogućila da koristimo njihova skladišta po veoma povoljnim uslovima i što ćemo moći da crpimo gas. To je za nas i iz tehničkih razloga mnogo važno. Dakle, što ćemo zimu moći neuporedivo lakše
i ipak nešto spokojnije, uprkos tome što svakako nisam spokojan, nešto spokojnije da dočekamo što ne bismo mogli bez podrške predsednice Novak i premijera Orbana. I mnogo im hvala na tome i to su stvari koje se ne zaboravljaju, jer pamtite nečiji doprinos i nečiju podršku u vremenima koje su teška, a lako je biti dobar kada je svima lako i kada je svima lepo. Mi smo govorili o infrastrukturnom povezivanju. Vi znate da mi imamo 181 km kroz našu teritoriju, 167,3 km kroz mađarsku teritoriju povezivanja brzom prugom Beograda i Budimpešte. Dakle, verujemo da do kraja 2025. godine, uprkos svim problemima, uprkos svim teškoćama, uprkos koroni, uprkos svetskim sukobima, ratovima i svemu drugom, da to možemo da uradimo i da za nekih 2 sata i 45 minuta možemo da stignemo iz centra Beograda do centra Budimpešte, da odemo na kafu, ručak i obrnuto, da se vratimo, a da ne pričam koliko će to u ekonomskom smislu doprimeti daljem povezivanju i naših poslovnih ljudi, daljem povećanju trgovinske razmene i daljem povećanju investicije u obe zemlje. Želim takođe da se zahvalim predsednici Novak na tome što uvek i na svakom mestu pruža podršku i evropskim integracijama Srbije, ali pruža podršku političkim stavovima, racionalnim, pragmatičnim, normalnim, koje, čini mi se, zajednički zastupamo za dobar deo centralne Evrope. Takođe, hoću se zahvaliti za razumevanje koje pokazuju u našem pronalaženju i pokušaju da pronalazimo kompromisno rešenje u dijalogu sa Prištinom. I za nas je veoma važno da taj bliski dijalog koji imamo sa našim severnim susedima i iskrenim mađarskim prijateljima nastavimo i radujem se u naprednom skorom susretu i sa premijerom Orbanom, prvo u Beogradu, zatim ćemo imati novi susret uskoro u Budimpešti i sa predsednicom Novak i sa premijerom Orbanom, a mi ćemo se potruditi da ono što je savjet bio predsednice Novak je da deo porodične politike odvojimo od socijalne politike. Ono što je za siromašne, ono što su samo finansije, to za nas do sada nije bio problem i svake godine smo izdvajali mnogo, mnogo više novca i mnogo više sredstava u skladu sa ekonomskim rastom koji u Srbiji bio, kao što znate, ne mali ili veći nego u većini zemalja Evrope ili najvećem broju zemalja Evrope. Ali te oko porodice nismo, čini mi se, dovoljno uspešno sagledali i tu ćemo morati da napravimo dodatne i promene u skladu sa mnogim stvarima koje ste vi uradili, da to naučimo, zato što nekome ova zemlja mora da ostane i neko će morati u ovoj zemlji da vode račune i za 50 i za 100 godina, tako da to je za nas veoma važno pitanje. Mnogo vam hvala, izvinite što sam ovoliko dugo govorio, uvek ste dobrodošli i nadam se izvanrednoj saradnji tokom celog vašeg mandata. I čestitam još jedan put, čestitam na postavljenju na mesto predsednika Mađarske. Srećan vam i rođendan, pošto je nedavno bio, i mnogo uspeha i sreće vam želim. Sve najbolje. Hvala. Molim predsednicu Mađarske, gospođu Novak, da se obrati. Izvolite. Marjanka, sam ti sreta, ako sam to meniš ono ket. Srdečno vas pozdravljam. Ja bih želela da napomenem ovde na konferenciji za štampu 5 stvari. Kao prvo, zahvaljujem se na pozivu. Zahvaljujem se i drago mi je što možemo da se sretnemo kao prijatelji i da je i gospodinu predsedniku drago što zaista možemo otvoreno da razgovaramo kao prijatelji međusobno, i to važi i za ovaj naš današnji susret. To što danas imamo ovako dobre odnose između dve susedne zemlje, između Mađarske i Srbije, to može da bude za nas čak i prirodno, ali naravno to se ne podrazumeva samo po sebi. To što danas živimo u ovakvom miru i što Mađari na teritoriji Srbije mogu da žive ovako mirno i u ovakvim mirnim uslovima, kao što i srpska manjina u Mađarskoj, i da se rukovodioci dve zemlje tako dobro slažu i razumeju
razumeju i umeju da sarađuju po određenim pitanjima. To nije nešto što se podrazumeva samo po sebi, nego želim da se zahvalim za doprinos predsedniku Aleksandru Vučiću, pošto je zaista dao sve od sebe da sve ovi odnosi između Mađarske i Srbije da dostignu ovaj nivo i da dostignu nivo koji nismo imali, nismo mogli da iskusimo nikada ranije. Dakle, zahvaljujem se na pozivu i na iskrenom razgovoru. Mi smo razgovarali ne samo o odnosima Srbije i Mađarske, nego i o poteškoćama koje predstoje i regionu i celom svetu, jer ovo nije jedan jednostavan period. Kao prvo, pomenula bih rat u Ukrajini, sankcije i koje su posledice rata i energetska kriza, ekonomska kriza koja je posledica sankcija, ima svoje posledice i u Srbiji i u Mađarskoj i u celoj Evropi, pa čak i šire. Predstoji nam težak period i koliko mi procenjujemo, ovaj rat se neće brzo završiti, nego će se odužiti i zbog toga mi uvek zastupamo i naglašavamo značaj mira i da ovaj rat treba što pre da se završi i da se pronađe način da se sedne i razgovara o miru i da se postigne sporazum o miru. Mnogi kažu i napominju da od Drugog svjetskog rata u Evropi nije bilo rata, ali mi koji smo danas ovde prisutni, nas dvoje vrlo dobro znamo da to nije istina, jer se dobro sećamo rata koji je pre 20 godina ovde završio na vašem području i ne želimo da do jednog tako dugotrajnog rata dođe ponovo na teritorije Evrope i zato sve činimo u interesu postizanja mira. Vidimo kakve posledice ima rat i u pogledu ljudskih života. I ne samo na ljude u Ukrajini, na građane Ukrajine, nego i na naše građane. Dakle, predstoji nam svima jedan period pun izazova. Na to treba da se pripremimo i da budemo spremni da odgovorimo tim izazovima. Treća stvar je velika opasnost koja nam preti u našem susedstvu, odnosno na našim granicama, a to je talas migracije. Masovne migracije koji dotiče Srbiju, prolazi kroz Srbiju i zaustavlja se na granicama Mađarske. Dakle, zahvalni smo Srbiji što, za sve što čini da se smanji pritisak migracije i migranata na granici između dve zemlje. Naravno, cilj migranata nije niti Srbija, niti Mađarska, nego žele da prođu kroz naše zemlje i zbog toga treba da skrenemo s vremena na vreme pažnju sveta i Evrope da obrate pažnju na problem migracije, već i zbog bezbednosnih razloga i zahvaljujem se predsedniku Vučiću što i po tom pitanju možemo da računamo na njega i na Srbiju. Sledeće pitanje je bilo proširenje Evropske unije. Mađarska je podržala da Ukrajina i Moldavija dobiju status kandidata, ali to jeste mogućnost, međutim jeste ujedno i opasnost. Mogućnost znači da bi možda moglo da se na taj način mogao da se ubrza proces integracije regiona Zapadnog Balkana i da urode plodom napori zemalja Zapadnog Balkana, u prvom redu Srbije, koja je zajedno sa ostalim zemljama regije učinila veoma ozbiljne korake da bi se približila i da bi odgovorila svim zahtevima Evropske unije. Evropskoj uniji je potrebna Srbija i ne samo obrnuto. Dakle, zbog toga mi i u buduće svaki put ćemo podržati
što skoriji što donošenje što odluka o što skorijem priključenju Srbije i ostalih zemalja Zapadnog Balkana i bilo bi nam drago da se to što preostvari. Peta tačka, peta stvar se odnosi na čvrste ekonomske odnose. Imamo mnogo intenzivnije ekonomske odnose nego bilo kada ranije i ovde želim da zahvalim što je Srbija od prvog trenutka bila partner u ostvarivanju programa podrške za privrednike u Vojvodini, odnosno u Srbiji, jer predsednik Vučić je od prvog trenutka razumeo i shvatio da je veoma važno da se područje Vojvodine i ekonomski razvija, jer to i to uz podršku, uz finansijsku podršku i Mađarske, jer to doprinosi razvoju celokupne ekonomije Srbije. A na kraju i ja bih se pridružila temi demografskoj temi. Slično Srbiji i u Mađarskoj je ozbiljan problem što se ne rađa dovoljan broj dece. Mladi ne rađaju onoliki broj dece o kolikom broju su sanjali i od 2010. godine mi vodimo na centralnom nivou, dakle na nivou vlade, jednu politiku, jednu veoma intenzivnu demografsku politiku. Iako ste otvoreni za naše, da saslušate i preuzmete naša iskustva, mi smo naravno spremni da vam prenesemo šta je to što je uspešno u našoj politici, a šta je to što nije najuspešnija, pa da znate na koji način da pristupite tom pitanju u Srbiji. Ja želim da najavim formiranje mreže predsednika priklonjenih, odnosno naklonjenih porodicama i kao prvu osobu, odnosno prvog predsednika, molim predsednika Vučića da se pridruži tom forumu, jer on je i kao predsednik dokazao koliko su mu važna demografska pitanja, koliko se zalaže za porodice i ovde u Srbiji je veoma važno da se mladima obezbedi podrška da bi bili spremni da osnuju porodice, da rađaju decu i da ne moraju da se, ne budu primorani da se odricaju i da se odriču karijere zbog porodice i zbog dece. Dakle, to su pitanja o kojima smo i danas razgovarali, ali razgovarali smo i prethodno na demografskim samitima u Budimpešti i ja se nadam da ćemo iduće godine na petom demografskom samitu u Budimpešti takođe imati prilike da se sretnemo sa predsednikom Vučićem i da saslušamo njegovo razmišljanje o ovoj temi i da ćemo na odgovarajući način i na odgovarajućem nivou da ponudimo odgovore na pitanje kako ćemo da obezbedimo budućnost Evrope, naših zemalja, ako nema dece, ako nema novih naraštaja. Džabe nam dobre odluke, džabe nam uspešna saradnja ako ne budemo imali svoju budućnost. Dakle, naš rad svakako je važan za našu decu, za našu budućnost, da im ostavimo bolji svet u amanet nego što smo ga mi primili. Hvala lepo još jednom Aleksandre što smo uspeli da razgovaramo kao iskreni prijatelji. Hvala. Možete postaviti pitanje. Indeks, Andraš Šikloš. Izvoli, Andraš. Gospodine predsedniče, gospođo predsednice, pitanje se odnosi prvenstveno na veze između dve države koje su svakako primerne. Spomenuli ste prugu Beograd-Budimpešte, ali kad smo dolazili ovde u Srbiji, primetili smo da na graničnom prelazu u Horgošu postoje nepregledne kolone i ne samo sada u ovom letnjem periodu, nego i na takođe i u zimskom periodu. Takođe, ovo su naravno pitanje između dve vlade, ali pitanje moje se odnosi da li se vi kao nosioci odluka možete nekako tim problemima
problemima da, da to po, utičete i poboljšate. S jedne strane bih želela da naglasim koliko su važne infrastrukturalne izmene, odnosno ulaganja u razvoj željeznice. I mislim tu takođe i na razvoj željezničke linije između Segedina i Subotice, jer i to povezuje nas Mađare i Srbe međusobno. Ali da jednostavno odgovorim na vaše pitanje, odgovor je članstvo u Evropskoj uniji i zbog toga je naš cilj da Srbija što pre bude sa nama u Evropskoj uniji i da se pridruži i Šengenskoj zoni, jer bi nam to olakšalo međusobni prolaz i međusobni život. Draga Katalin, poštovani gospodine, to je pitanje na kojem radimo godinama. Pomenula je predsednica Novak prugu Segedin Subotica. Dakle, mi ćemo imati voz koji će ići, mi smo naše radove skoro završili. Dakle, imat ćemo voz koji ide 45 minuta. Zamislite, idemo vozom 45 minuta koji stoji na granici 50 minuta. Besmisleno. I radimo na tome sa mađarskom vladom, ali to su evropski propisi. I sad tražimo rešenje. Mi smo tražili u Briselu nekoliko puta i kroz Otvoreni Balkan tražili od svih da nam pomognu sa takozvanim zelenim linijama, zelenim trakama, dakle, da možemo da idemo posebno za ovlašćene proizvođače i trgovce da mogu da prolaze bez zaustavljanja, kao što to mi imamo napravljeno recimo danas sa Severnom Makedonijom i Albanijom. Tu nema prevara, tu nema ničega i radili smo na tome. Za to postoje tri rešenja. Jedno je pomenula predsednica Novak, to je članstvo u Evropskoj uniji, ali postoji neka druga rešenja pre samog članstva u Evropskoj uniji. To je uspostavljanje tih zelenih koridora kao jedan, ali to mora da bude odluka Evropske unije. I po dva, to može da bude neka vrsta Šengena ili kako god da nazovete, u kojem bismo imali potpunu slobodu kretanja učestvujući na slobodnom ekonomskom tržištu i pre punopravnog članstva. To su rešenja i mi zato molimo i dalje mađarsku vladu koja je uvek tu pružala podršku i Srbiji i celom regionu da nastavi sa tim, jer to jeste problem. I vide, kao što ste i vi, gospodin Andraš, videli, mi danas nemamo slabu saradnju kao nekada, pa da nam prođe 100 kamiona dnevno. Nama danas prolaze hiljade kamiona, nekada i desetine hiljada između Beograda i Budimpešte, odnosno Srbije i Mađarske. I nama je to potrebno mnogo veća propusna moć i potrebno je da ljudi ne gube vreme i da kada pošaljemo lubenice u Mađarsku, da one ne dođu kao sok, nego da budu lubenice i obrnuto. Tako da to su važne stvari i na tome ćemo morati da radimo. I zamislite, mi stignemo iz Beograda, ne iz Novog Sada, već iz Beograda do Budimpešte za 2 sata i 40 minuta, a sat i 20 treba da čekamo na granici. Nema smisla. Zato je važno da se to pitanje reši. Mislim da to pitanje nije nerešivo ukoliko bude dobre volje u Evropskoj uniji. Naravno, za to nam je potrebna, kao i uvek, podrška Mađarske. Ja hoću ljudima u Srbiji da kažem jednu reč. Dakle, na svim sastancima, tamo postoje ti IGC-evi, Evropski savjet i sva moguća čuda, na svim sastancima, važnim, nevažnim, jedina zemlja koja je apsolutno uvek u Srbiju je Mađarska. I hoću da to znaju ljudi u Srbiji, jer to je fair prema našim mađarskim prijateljima. Važno je da ljudi u Srbiji to čuju. Dakle, jedino sa kim nikada nema dileme da će podržati Srbiju i njen napredak i govoriti na korektan način, to je uvek Mađarska. I ja sam beskrajno zahvalan mađarskom narodu, zahvalan premijeru Orbanu, zahvalan predsednici Novak, zahvalan svim ljudima koji rade na daljem snaženju i daljem jačanju našeg međusobnog poverenja i prijateljstva. Ja sam rekao danas, Katalin, ranije nije bilo moguće da zamislite da u Srbiji, sem Mađara na severu Srbiji, neko navija za Mađarsku protiv različitih evropskih zemalja. Danas u 90% slučajeva kad igrate protiv nekih drugih evropskih zemalja,
Mi navijamo za Mađarsku i mi to i ne krijemo. To nije neka tajna, prosto ta vrsta poštovanja i ta vrsta prijateljstva se razvila u prethodnih 10 godina i mi smo zbog toga srećni. Mađarska nam je veoma važan sused, veoma važan komšija i dobar komšija i dobar prijatelj, jer je sa nama i u vremenima kada to nije lako. I kada nije Mađarima lako da ustanu u odbranu Srbije, oni ustanu u odbranu Srbije. Hoću da to ljudi u Srbiji znaju. I to je razlog zašto toliko poštujem Ištvana Pastora i predsednicu Novak i, razume se, premijera Orbana. Hvala. Agencija Tanjug, Julija Bakić. Julija, izvoli. To je poslednje pitanje, inače zakasni smo na sve živo. Jedno pitanje i za vas i za predsednicu Mađarske. Prvo pitanje za predsednicu Mađarske. Koliko je Mađarska usamljena u Evropskoj uniji u vezi sa realnim pristupom prema sankcijama Rusiji i koliko i kako Mađarska razume stav Srbije oko neuvođenja sankcija Rusiji? A pitanje za predsednika Vučića. Albanci kažu da su gospodari Kosova i da imaju saveznike koji će da im omoguće da to nastave. Kako to komentarišete? Hvala. Mađarska je članica Evropske unije i do sada je glasala za sve pakete sankcija, ali smo uvek naglašavali da smatramo da nije svrsishodna ta politika uvođenja sankcija, jer svakako bi trebalo da odredimo kome želimo da nanesemo štetu, da tako kažem, jer ta sankcije bi trebale da imaju najozbiljniji efekat na ciljnu zemlju, to bi u ovom slučaju trebala da bude Rusija. Međutim, posledice sankcija vidimo da imaju baš efekat u zemljama u Evropi, širom Evrope. Dakle, cene rastu, inflacija raste. Dakle, oni koji su predložili sankcije nisu računali, odnosno računali će da će Rusiju pogoditi mnogo ozbiljnije sankcije, što se nije dogodilo. Mi smo se trudili da uvek budemo dosledni u svom stavu. Mađarska u velikoj meri zavisi od ruskih energenata. A što se tiče Srbije i srpskog rukovodstva, oni imaju na svojoj duši i vode brigu o interesima Srbije i građana Srbije. Srbija nije jedina koja nije uvela sankcije protiv Rusije. Naprimer, i Moldavija nije uvela sankcije i mislim da je to pravo jedne suverene zemlje da odluči da li je spremna da takve sankcije uvede ili ne. Drugo je pitanje da u buduće, ako bude postala članica Evropske unije, da li će biti obavezna da te sankcije uvede ili ne. Ja ću sutra više da govorim o situaciji na Kosovu i Metohiji posle sednice Saveta za nacionalnu bezbednost baš ovde u ovoj sali, a pre puta u zvaničnom posetu Abu Dabiju, tako da koja će traje jedan dan, pošto posle toga imam zvaničnom posetu Sloveniji, odnosno Brdo Brioni proces već u ponedeljak, tako da kako ćemo to sve da stignemo, ne znam, ali nije ni važno. U svakom slučaju, moj odgovor na ovo pitanje je da sam ja mislio se stvari u međunarodnom pravnom poretku zasnivaju na poštovanju javnopravnih normi. Povelje Ujedinjenih nacija, rezolucije Ujedinjenih nacija, dokumenata potpisanih i u Briselu. A sada sam shvatio da se to zasniva i dobro je da to čuju Srbi, dobro je da to čuju svi građani srpske nacionalnosti, ali ceo sve da se to zasniva na nečijoj želji da gospodari nad nekim i nad nečim. I to inače izjava ministra unutrašnjih poslova u Prištini, koji je rekao da oni gospodare i da će da gospodare nad celim Kosovom. Ja sam mislio da će da kaže nešto o pravu, da će da kaže nešto o Briselskom sporazumu, o rezoluciji 1244, o povelju Ujedinjenih nacija, a on priča o gospodarenju. Znate, gospodara je mnogo bilo. Uvek.
inostranih nad našim narodom. Malo ih se zadržalo. A koliko će ovi gospodari da se zadrže, to ćemo da vidimo. A mi nećemo da se pozivamo na gospodarenje. Nisu baš oni neki gospodari. Pozivaćemo se na međunarodno pravo, na povelju Ujedinjenih nacija, rezoluciju 1244 i podržat ćemo naš narod. To je moj odgovor. A oni, dobro je da svojom bahatošću, svojom arogancijom i svojom osionošću pokazuju šta stvarno misle i o našem narodu i šta stvarno žele da urade. Ja sam inače sinoć upozorio i predstavnike međunarodne zajednice i pregovarača i rekao mu, razmislite sa čim dolazite u Beograd, zato što ovo nećemo tolerisati. I za razliku od njih koji prete gospodarenjem, mi samo kažemo, molimo vas da poštujete međunarodne javnopravne norme. I ništa više od toga. Mi smo naravno razgovarali, ja sam izrazio izuzetnu zahvalnost na izvanrednoj profesionalnosti i profesionalizmu Ferencu Kajariju, komandantu KFOR-a na Kosovu i Metohiji, koji je svojim zalaganjem u mnogome doprineo smanjenju tenzija tamo 30. jula i hvala našim mađarskim prijateljima što hoće da nas saslušaju po tom pitanju. Hvala vam najlepše. Hvala, ovim je današnje obraćanje završeno.